Zdravo! Evo nas u okviru lekcija u kojima ćemo naučiti šta je to Jupiter, radna sveska, kako kroz nju možeš da se krećeš, šta je to što sve u njoj možeš da uradiš, kako možeš da je koristiš kao kalkulator za izračunavanje primjenom nekih Python skriptova i isto tako koje su to funkcije koje postoje u standardnoj biblioteci i koje je ovde moguće pozvati. Evo nas na samom početku i u narednim video lekcijama pokušat ćemo da se detaljnije upoznamo sa Jupiterom. Već si u prethodnom videu saznao šta je to Jupiter, dakle da je to jedna interaktivna radna sveska, ali sada ćemo detaljnije govoriti o tome. Ono što bi za početak trebalo da znaš jeste da se u okviru Jupitera, pored teksta koji trenutno vidiš, mogu unositi, to jest mogu pisati određeni matematički izrazi, dakle može se računati određeni proizvod, ali isto tako u okviru Jupitera možemo da kodiramo, dakle možemo da pišemo Python program, dakle neki program koji rešava određeni zadatak u programskom jeziku Python. Pojedini delovi Jupitera, koje ću ja sad označiti, recimo ovaj koji je označen zelenom bojom ili recimo ovaj koji je označen plavom bojom, odnosno uokviren je u jedan plavi pravougolnik, nazivaju se ćelije. I ono što je bitno u ovom trenutku da znamo jeste da kada kliknemo na određenu ćeliju u kojoj se nalazi ispisan, to jest otkucan, određeni matematički izraz, možemo da izvršimo to što se nalazi u toj ćeliji. Konkretno ovde je već odrađeno, dakle može da se izračuna proizvod 3 puta 19, isto tako mi možemo da napišemo neki drugi broj, ponovo pokrenemo, dakle odemo na ovo ovde dugme run i izračunamo koliki je taj proizvod. Kao što si i do sada naučio u programskom jeziku Python da koristiš zagrade kako bi prioritet računskih operacija prilagodio onome što se od tebe traži, isto tako možeš da ih koristiš i u Jupiteru. Dakle, sve što smo naučili u vezi sa programskim jezikom Python koristimo i ovde, samo što je sada ovo okruženje malo drugačije. Dakle, koristimo ga u neke druge svrhe, prosto na jednom mestu imamo napisan i zadatak, ali i prostor gde možemo nešto da isprogramiramo, ukoliko smo u programu dobili određenu listu podataka gde možemo vizuelno da ih predstavimo i tako dalje i tako dalje. Dakle, o svemu tome biće detaljnije reči u narednom videu. Hvala ti na pažnji.